Čekaj, nije otkriven ni jedan naručilac ni jednog zločina u Srbiji. Otkriveni su neposredni izvršioci. Ali istraga je išla donekle u svim ovim slučajima. Od zločina koje su napravljene 90-ih do ubistva premijera Đinđića. Zašto? Pa, dotle odgovara. Dalje ne odgovara. Znači, mi kad smo razgovarali, nama su dali samo da razgovaramo do jedne granice. Nama nisu dali da razgovaramo sa ključnim ljudima. Ne da DB. Naš način razgovora, naš način ispitivanja je mnogo delotvorni, mnogo bolji od ispitivanja DB-a. Samim tim što hoćemo da otkrijemo istinu i samo metodologijom rada i toga. S kim su oni pričali? Kog su oni ispitivali? Ispitivali su 67. godine nekog tamo, da zoveš pivona. Znači, DB je jedna imaginacija zaluđivanje ljudi. Mislim, to je... David Copperfield je za njih... Jesi ti imao podršku DB-a? U... Kakva podrška DB-a? Kome DB je dao podršku? Stari, iskusni lisac koji se ceo život bavio, hajde nazovimo mešetarenjem, znači skrivanjem istine ili prikazivanjem istine onako kako odgovara određenom sistemu. Kako oni da ne uđu u sukob sa? Dobro. Ti hoćeš da goniš kao kriminalce njihove najpovredljivije ljude iz odeljenja za zaštitu države. A znate šta je tu? Pa eto, tu sad dolazimo do... Ti kada su kriminalci, oni smatraju da je to čelični mač države. Pa dobro, pa mora da dođe do sukoba. Naravno. Ali... Ne... Kako se ti odao u razgovoru sa jednim visokim funkcionarom Demokratske stranke, kad si mu rekao... sve šta ti je na duši i kad je njemu zaigrava vihica. Ispričaj sve šta si mu rekao. Znači ja, kao jedan od prvih opozicionara još od 90. i 5. oktobra, da sam znao, verujte mi, da sam znao tada, to je moja najveća greška, da sam znao da je 5. oktobra država ova pravljena na stubovima zemunskog klana, zvezdarskog klana i ostalih, verujte da bi stao na stranu ovih i da bi prvi pucao u masu. Pa šta bude, bude, verujte. Iako te taj režim tebe hapsi. Iako, verujte. Znači da sam tada to, da sam tada imao tu informaciju, verujte bi da bi bio na da nisi bio znao tada uopšte ko su junaci 5. oktobra. Nema kako. Pa nisam, ja sam tad video lidere, nisam bio. Ti si stvarno mislio da je lideri 5. oktobra? Pa no, te kao što ja sam bio u advokaturi, izašao sam iz te priče, nisam pratio. Nisam imao dobar pregled igre, ja, to je moja greška. I sad, šta si njemu konkretno rekao? Ja mu kažem, znate šta, to što se dešava nije dobro. To su ljudi koji su ga okružili, to su ljudi u koje on gleda kao u bogove. Oni znaju, to je neka njegovo propust u odrastanju, verovatno, i to mu je... I svaki intelektualac je impresionira razbojnicima. Apsolutno, oni su to osetili i oni su ga impresionirali svojim pričama, svojim akcijama i svim tim. I on je u njih gleda stvarno. I meni čovjek kaže, jest. Ali ja kažem, ali vi znate, da li vi znate gde to vodi i kakav je tu kraj? I onda mu ispričam... Onako, šta će biti, kako će biti, znači scenarij. Ti, kao čovjek koji je ceo život proveo sa kriminalcima, pa znate, to je to profesionalna tvoja deformita. Sigurno, vi znate hronologiju događaja, tu nema greške. To nisam... Znači, i ja mu kažem, rekao, znate šta je opasno? Znači, to sve strane službe znaju. Znači, to je crvenim slovima je uokvireno. Znači, to je opasno za državu, jer on kad bude došao da pregovara u korist Srbije u određenim stvarima, on neće moći da istera, jer će mu izneti papir koji će ga kompromitovati zbog njegove veze sa njima. I to je problem. On čovjek me gleda kao da ne znam, verujte, znači, on onako ima izduženo lice, ja mislim da mu udarila vilica dole u ivicu stola. I onda mu spomenem još neke aktualne sada lidere
i njihovo uskrenem na njihovo ponašanje, ali u smislu da, da ne da njih opanjkavam, znači, nego jednostavno da se to promeni. Kako je to interpretirano i na koji način, ja posle toga sam označen kao protivnik režima ili već ne znam čega. I tu nastaje osnovni sud. Pa ja kad sam seo u auto i sad me čeka ovaj moj kolega sad srećan onako kao... Jesi rekao, ja kajem, rekao sam, šta si rekao, ja kad sam mu ispričao šta sam rekao, on zaustavio auto, istrčao iz kola i pobegao preko ulice. Kaže, ja s tobom više... Ne poznajete ga, više neću se vozim s tobom. Ti nisi normalan, ti si ovo, ti si ono... I, mislim, ali bukvalno tako. A su ranije, ti si dugo u policiji. Kad se desilo ovo sa Đinđićem, znači kad se desilo, ja sam zlopamtilo veliko, ja odem kod istog tog čoveka, otvorim vrata, kažem, znate vi ko sam, ja on me gleda onako, ja kažem, ja sam taj, bio sam tada i tada, datum, sve, rekao sam to i to. Samo sam sad došao da vam se javim i okrenem se i izađem. A kako je došao do te fascinacije političara sa kriminalcima? Oni su bili veći mangupi od političara. Pa kako nisu mangupi? Pa kako? Kao, pa znate kako je to? To je kao onaj šibicar kad nanjuši ovcu u publici koga će da... Pa tako, oni imaju taj... To je taj ulični... način prepoznavanja, on vidi, on tačno zna kao i prevarant, on tačno zna šta će vam pričati, a tačno šta će koga fascinirati, što nisu neke druge fascinirali. Jesi ti bio nekad impresioniran kriminalcem? Ma kako da budem impresioniran kriminalcem? Šta su oni za tebe? Ništa tu. Gledajte, ja prema njima nisam imao nikakvog, ni pozitivno, ni negativno. I to me održava, znači, nikakvu emociju, ni da ih mrzim, ni da ih volim. Neke možete da cenite zbog nekih stvari, da ih cenite zbog nekog kodeksa ponašanja, ali ne da mu se divite dalje, nego samo u tom jednom segmentu. Znači, sam zato patološki mrzim korumpirane policajce. Znači, njih mrzim, ove ne, ovima, ja od Dušan Spasovića, pokojnog ovoga kuma i sve. To ima profesiju. Ma on je za mene samo jedan od meta koju treba eliminisati i samo tako ga gleda. A policajce koji su prešli na njihovu stranu smatraš izdajnici? Ma to patološki, to... Njih mrzim. Dok je bila jasna granica između policajaca i kriminalaca. To se posle pomešalo, to se više nije znao ko je ko. Pa to je prvi put. Pa ja sam tad prvi put i otišao, 94. godine. Sam ja otišao iz policije prvi put. Znate, gradski SUP nekad, znači do 90. godine, 91. druga, to je bilo u žargonu kad to su bile ale. To su bili policajci. Znači, meni je bila, to vam je bila čast da budete uopšte, da vas izaberu u ekipu. Od njih su se čak i kriminalci bojali. Ma kako, pa kako se nisu bojali, šta je vama? Pa to nije moglo da padne na pamet nekom da preti policajcu tada. Posle je, znate gde, počelo je urušavanje tog sistema kad je ingerenciju preuzeo MUP, republički, kad smo mi dali jedan šematski prikaz tog organizovanog kriminala, kad su oni, odnosno ti kriminalni grupa, onda su ih oni pokrili merama, oni su DB imao tad veće ovlašćenja i tad prestaje operativni rad. Da te proverim nešto čisto, može? Pa može, evo sad mogu odmah da... Evo, samo da ti, evo, vidi ovako, izvini, molim te. Kad sam se vraćao iz Zagreba. Da. Eto što kažeš dosije, znači, sam se vraćao iz Zagreba, ja sam bio u zvanju i otišao sam i imao sam zvanje ambasada. Promenila se međuvremenu garnitura i sad pazi kako vraća se Ljuba Milanović, šta sad, mora da te vrate negde. Znači, oni su zadužili čoveka koji je ne istresao dosije, nego sve moguće što je mogao da istrese, sve priče i istinite i neistinite, da bi našli nešto da me jednostavno ne vrate. Međutim, čovjek je bio profesionalac, ja sam mu zahvalan na tome, odradio je posao
profesionalno, maksimalno došao i rekao, ljudi, nema, nema. Dobro, ali ti si bio... A sad, ne znam koji ti, da li imaš iz ne znam iz koje službe evo, imaš? Evo, na primjer, prvi rešen tvoj slučaj, Skakavac. U Madridu si bio na obuci Dea. Šta si naučio? Ti si tad se borio protiv... Da, bio sam u četvrtom odeljenju, borba protiv... Šveca droga. Tako je, tako je. Znači ti si učenik Dea. Pa ajde, može se tako reći. Pa većina nas je bila ljudi koji su radili... Ko je prodavao ta drogu? Aj sad znamo Šarići, pa ranije Zemunski klan. Ti si pitao ljude ko je šef za to i davali su ti vrlo čudne odgovore. Pa nemoj, sad ako to kažem, pa nećemo dobro proći, nemoj. Reci, no. Ne smemo da kažemo. Ovo je emisija Trenutak istine. To je trenutak istine, ali to bi bilo mnogo. Mislim da bi se iskoristilo u političke svrhe. Dobro, jedan kriminalist kaže da je šef za prodaj droge šef jedne partije. Tako je. Ajde, ispričaj kako. Znači ja u jednoj akciji uhapsimo jednog dobar kriminalac. Znači, visoko kotiran u jednom lancu droge koji je išao prema inostranstvu. I sad u tom razgovoru, naravno, uvek hoćete nešto više. Uhvatili ste jednu količinu, ali uvek hoćete nešto više, ne samo količinu, nego i nekog ozbiljnog. Sad ja, znajući da se on dobro kotira, krene tu razgovor informativni, već kako to ide. I dođe do toga da ga ja pitam, dobro, hoću da vidim ko je u Beogradu najveći diler droge. Računajući da će on reći nekog od ovih pokojnih, eminentnih kriminalaca. I on ovako kaže, pa to ti je taj koji je na čelu jedne političke partije. Ja ga pogledam ovako, sad... Pošto je ovo trenutak istine, ustanem. Znači šamaranje to? Ne, nije bilo šamaranje. Ustanem, tresnem u šamar, on padne sa stolice. Ja ga podnijem, kajem, dobro, ti ga ličim na vevericu, da mislim, pričaš mi tu. A on čovjek ti ozbiljno govori? On me čovjek gleda, onako kaže... Vidi da si ti neinformisan potpuno. Totalno. Kaže, pitali ste me, na vi naravno, pitali ste me, ja sam vam odgovorio. Sad ja se uozbiljim. Vidim da čovjek, znači, ne pripada visokom krugu, znači, nije neki klasičan diler. I ja sad vidim da je to. I... A ti si mislio dotle da DB je šef za prodaj droga? Pa dobro, da. Da se od toga finansira crni fondovi. Da li je i... to ste vi rekli. Dobro, ali to postoji mit o tome. Pa dobro, postoji mit, pa... Ajte, postoji mit. Mi možemo samo tu da napravimo poređenje. Znači, ako imate u svim drugim službama, u svim drugim državama... Sve službe tajne se finansiraju uglavnom od prodaje droge, tako. A vojne službe od prodaje oružja. I to je tako od kako veka i sve. Tako kažu. E sad ili onda... recimo, Dea goni kriminalce, da drogu ne bi prodavao neko drugi osim njih. Postoje takvi mitovi u političkim trilerima, ali to i mnogo onda ve... ja u jednom tom trileru odem na jedan taj seminar D u Španiju i ajde da kažem, otvore mi se oči na tom seminaru i kad sam se vratio ja kažem, ljudi, ja ne mogu da radim više ovo jer ne verujem. Pa upravo sam došao do spoznaje o takvoj jednoj stvari i onda više nisam mogao to da radim. Ko je ovaj šogun iz tvog dosija 96. godine? Pa to je moj prijatelj, znači moj prijatelj i moj drug s kojim sam ja radio, koji je 94. dobio jednu ponudu da ode u jednu firmu. I sad kad vam ovo budem ispričao, to je za neverovati recimo u današnje vreme. Znači mi smo 94. to je bilo otprilike ovako februar mesec. On dolazi kod mene, napustio službu, dobije ponudu od jedne firme i u to vreme, znači mi smo imali 5 maraka platu, znate već. I ja mlađi, tako, ovi mlađi, ni ne znam. Mi, jurili nas, da smo bili dugi, svi su jurili da nas ubiju za platu od 5 do 10 maraka. Tako, no 10 nikako.
Ja sam u policiji, znam, imamo 5,5 maraka kao rukovodilac. Koliko je bio gram heroina? Ili kokaina? Ne znam. Nisi mogao ni gram da kupiš da? Gde si mu, kako se mogu da kupiš? Pa tada u to vreme bilo užasno, užasno visoka cifra. To je bilo negde 2, 3, 40, 50, 50 maraka gram. Mnogo više nego sad. Sad je to palo. Cena, onda je bila cena visoka. Pa vratno što je manje toga bio, pošto vi gonili to. Nije bio zabranjen. I on dođe i kaže, vidi, ja sam dobio jednu ponudu, sada da ne otkrivamo neke podatke, jer nije ni fair. Kaže, dobio sam da izaberem stan od 100.000, dobio sam 15.000 maraka na ruke, dobio sam platu od 3.000 maraka i dobio sam odrešene ruke da napravim ekipu od 5-6 ljudi koji bi dobili 8.000 maraka na ruke i platu od 1.500 do 2.000 maraka. Ja kažem, hvala ti, znaš da mene to ne interesuje. On kaže, ja to znam, ja sam znao odgovor, ali sam smatrao zbog... Šta je trebao da uradite za te pare? Prodate narod i državu ili da radite nešto? Ne. Oni su radili jedan vrlo ozbiljan i korektan posao. Čovjek je, ja smatram da je to jedan od najboljih biznismena, jer je znao šta vredi. Znači, čovjek je znao da plati profesionalizam i lojalnost. Znači, to je jedini čovjek po meni koji je znao da to prepozna i do dana današnje. Znači, da prepozna lojalnost, profesionalizam i da to nagradi. U novinama je bilo da si ti uhapšen kao diler droge. Da. O čemu se radi? Pa to je ta fama i to je ta priča koja uvek kad neko hoće da vas dezavuiše, on kaže, znate, on ima ono. Znači, to je jedna vrlo prosta priča, vrlo... Šta se tebi desilo konkretno? Pa konkretno šta se meni desilo. To što se desilo meni je manje bitno. Bitno je šta se desilo u mojoj porodici, u mojoj ćerki. Kako su oni to preživili, šta su preživili. Znači, to je jedna priča baš onako filmska. Ali to vam je posledica kad ustanete protiv sistema i kad vam sistem vrati servu. I ja nisam ljut na to. Dobro, ali konkretno šta se desilo? Pa konkretno, znači ubijen je Badža. Znači ubijen je Badža. Ja sam jednom novinaru koji je tad radio u Blicu dao intervju na tu temu. Na temu tad se polemisao ko je ubio. Pitanje je bilo da li je Badžu ubila mafija ili ga je ubila neka služba, nešto. Ja kažem, prvo, Badža takav kakav je, niti je zasluživao to mesto, niti je zasluživao, nije imao karakteristike, znači, da bude na mesto načelnika resora, i onda se posle par godina ispostavilo i ko je on i šta je i kako je došao na to mesto, ali kad vi to kažete 10 godina pre toga, onda je to jeres. Onda u tom intervju sam spomenuo tadašnjeg... Ti nisi tad znao kako se to radi. Tad je bilo, nisi mogao da pretpostaviš da je tad Arkan postavljao... Pa tad je on postavljao, posle su postavljali ovaj po istom modusu. Posle je postavljao Legija i to je tako, normalno. Pa ti uopšte nisi upućen kako policija funkcioniše, iako si ceo život provodio. Pa ne možete vi... Pa gledajte, ja sam bio i ja i meni slični. Ti si zaista mislio da policajci sami biraju svoje šefove, a ne da biraju Arkan i Legije. Pa jeste, i ova emisija upravo nije emisija o Ljubi Milanoviću. Ova emisija je o svim policajcima... Koji su u zabudi, ne shvataju kako to radi. Tako, koji su bili iz ideala. E sad, mi smo bili idealisti, znači, ali bukvalno idealisti. Ali, i verovali smo u to što radimo. I nemoguće je bilo sada da ja razmišljam da je Badžu... Pa ja sam... Pa imate tu. Znači, Badža je postavljen za načelnika resora. Javne bezbednosti. Pomoćnika ministra. Tako je. Prvog dana, odnosno depeša koja je došla, je bila da mi sutra moramo, od sutra mora da počne se radi fizičko. Znači, kao u školi. Jer je on bio džudista. Jer je on bio džudista i šta drugo i ništa drugo. I sve ima da radite fizično. Tako. I ja kažem... On to najbolje zna. Tako je. Ja kažem, ja neću da radim. Kako nećeš? Neću.
pa mi ćemo, ja kažem, gledajte, nemojte da polemišemo, samo mi kažete koja je kazna. Kazna je 20% će ti se odbijati od plate. Je li to kazna? Jeste. Pišite rešenje, od danas mi odbijete 20% od plate. Zašto? To eto tako. Sutra će doći neko iz konjičke škole i šta sad, da jašem konja po manježu. Neću i tačka. I kraj priče. Ne interesuje me ni šefovsko mesto, ne interesuje me ni plata, ne, jednostavno ne isam za manipulaciju. I to je tako. I ja onda posle toga prozivam Jovicu Stanišića, u kom smislu? U smislu kažem, gledajte, znači ne prozivam njega, nego kažem, ako načelnik resora ne zna ko je ubio prvog policajca, on ili mora da da ostavku, ako ne da ostavku, onda se nameće logično pitanje. Odnosno, ne pitanje, nego odgovor. I onda se tu manipulisao kao to su strane službe, terorizam, levo desno, i onda imate sliku koja je bila i na TV-u, kako su se ti isti koji se plaše terorističkog napada ponašaju na sahrani. I ja, svi su bili na sahrani Bača. Pa svi su bili kao da su bili na svadbi, a ne, znači bez... A ne uplašeni za svoju bezbednost, jer je neka... Ne za svoju, nego za državu. Bezbednost države. I ja to lepo sve sročim, stavim i... I koliko te koštava ta izjava? Pa 4,5 meseca. Zatvor. Istrage i završi se naravno presudom. Kako si ukapšen? Filmski. Znači ja sam otišao tamo sa... to je kad ne slušate svoje šesto čulo, to je ono, znači nije meni ništa nije u tome žao, ni što se to desilo, znači to je odgovor režima, odgovor službe i ja to tako shvatam i nosim to breme i ne volim da pričam o tome da li jeste, da li nije, to je, znači vi imate ljude koji u to veruju, imate ljude koji u to ne veruju i one koji... Kako se to desilo? Ti si otišao negde? Ja, mene zove jedan... Ajde da kažem da je to moj neki klijent, ali čovjek za koga ja znam da radi za službu. I on mi nameće da idem sa jednim čovjekom, da idem u Niš, jer treba da neki novac da se njemu vrati, da on tamo da proda kola, da ja uzmem deo da ga ovaj ne prevari, sve to. Ja nasednem na tu priču, odem. Dole, kad smo došli dole, ja vidim da je tu kombinacija, jer branitelj, pazi, ne branim ja poštare i knjigovođe, nego branim kriminalce. Ja odem u hotel, sedim u hotelu, čekam da se cela ta priča završi, vidim nema. Dođem tamo, oni uhapšeni na delu, oni spakuju i mene i... Ono što je iz cele te priče dobro, znači ja tad nisam rekao ni ime ni prezime, nisam teo da pričam možda na tu temu, nisam teo ništa i onda dođe jedan tamo kolega, kaže, zna šta se dešava, i oko, ne znam šta se dešava, on mi onda kaže, stiglo iz Beograda, direktiva, priča, takva kakva da jeste. Da se ti kompromituješ. Da se ja kompromitujem, sudija dolazi pre nego što nas i uopšte saslušao, bilo šta, on dolazi sa rešenjem o pritvoru. Meni u kuću šalju 4 interventne ekipe, a u kući baba, tašta, supruga i ćerka od 3 godine. Oni dobijaju naređenje da sam ja naoružan u kući, da ću pružati otpor i oni upadaju onako. A ti si već bio uopšte? Ma ja u Nišu. Nižu. A ti si tad bio advokat, nisi bio policija? Jesam advokat, naravno. Prethodno si napustio policiju? Ja sam napustio policiju 94. Ovo se dešava 96. 97. godine. Znači, nema veze kakva policija. I onda ja tamo u istražnom zatvoru, sve staje, onaj sistem zatvorski, jer pazi sad, Dušo Ljuba Milanović, svi vas gledaju kao policajca, niko vas ne gleda, svi misle, da je to neka predstava. Ima neku kombinaciju, ubacaju mene, mislim, gluposti. Da ih provociraš, da ih... Apsolutno. E, onda kad je posle 3-4 dana procurilo kako sam se ja ponašao, da ja nisam teo da pričam, da nisam teo da dam ni ime ni prezime, da sve to tako kako jeste,
Znači, onda normalno prilaze, ruši se taj zid i eto, tu sam upoznao Vučka Manojlovića. Koji bi osuđen na smrt. I kad sam čuo njegovu sudbinu, onda vam je sve drugo smešno i vaša priča onda izgleda smešno, odnosno na njegovu tragediju. Kada će policajci ponovo duđu u modu posle toliko decenija vladavine kriminalaca? Ja verujem da hoće. Ja stvarno verujem da hoće i ako budem u prilici, eto, ako bude nekih promjena, pošto ovo me ne vredi, ne može. Ovde me neće, znači ovde me neće, jer ono, a tamo mi ne daju. Pa dajte mi onda neki ranč negde u planini. I se bojao nekad kad je ne. U policiji prevladala kriminogena struktura? I se bojao svoj život nekad? Ne, ne, ja sam, mislim, glupo deluje. Gledajte da vam kažem, onaj ko mene poznaje, ja verujem i ja se samo sebe plašim. A jesu li kriminalci naši onakvi kako su predstavljeni u filmu Kum ili u filmu Vidimo se u Čitvrlji? Pa nikad ne mogu da budu predstavljeni kao Kum, jer i tada je kad je pravljena jedna analiza, ja se sećam još kao mlađi, kad je pravljena neka analiza između naših kriminalaca i recimo mafije italijanske, baš je dat jedan primjer, kaže, mi pojedinačno smo neprevaziđeni. Znači, po hrabrosti, po lucidnosti, i čak po surovosti, po svemu, znači, smo u vrhu. Ali, po organizovanosti, pa kaže, naši kriminalci su u stanju da zbog devojke, zbog svađe trenutne, zbog kocke, se posvađaju, poubijaju i unište posao, recimo, od 100 miliona ili ne znam čega. Što nijedna organizacija tipa mafije sebi neće dozvoli. Znači, oni će sve da progutaju i ponos i sve da bi ostvarili dobit. I zato su oni organizovani tako kako su organizovani. Zato je to što jeste. A mi imamo pojedinačne slučaje koji su sada stavljeni u neki okvir kao ovaj mafije ili organizovani kriminal. Nema organizovanog kriminala bez veze sa državnim organima. O čemu mi pričamo? Ja kad sam rekao da mi, ako dođe, da ćemo za 24 sata rešiti organizovani kriminal, rešit ćemo ga tako što sigurno neće biti veze sa, ni sa političarima, ni sa bilo kojim ministrom, niti sa državnom strukturom. I automatski ćete rešiti organizovani kriminal. Borit ćete se protiv kriminalnih grupa koje se bave kriminalom, ali neće biti sprege. Neće biti sprege, ne bi trebalo da bude sprege ni sa novinarstvom. Nemojte novinarstvo da isključujete iz ovoga. Vi imate i pravosuđe, policiju, privredu, političare, ali imate i novinarstvo. Svi beže od toga da je to jedna od sprega. I to je deo organizovanog kriminala. Kako nije? Kako nije? To je jedna od specifičnosti. E to kad to isečete, vi više nemate organizovan, imate, ajde sad, terminološki, organizacijski ili već kako ga teoretično. Novinar ako nije zaposlen u mafiji, on je ko ne zaposlen. Pa šta, i šta piše? Pa ništa. Pa dobro, imate vi primer koji je bio zaposlen, pa kako je prošao? To je ona druga strana medalje koju neće... Ali nadam se da je naš razgovor dovoljna opomena za sve i nadamo se da će policajci ponovo ući u modu. Ovo je bila Ćirilica. U Srbiji kažu da je čovek srećan ako ima bar tri prava prijatelja. Ekipa tragača se lično uverila da ih Dušan Mihajlović ima mnogo više, što je vala i zaslužio. Kad se raziđu povlenske magle, sa ove osmatračnice Dušan Mihajlović vidi Beograd. Veruje i čeka da vreme pokaže i dokaže ko je bio u pravu i zbog čega je on na kraju dosovske političke sage ispao jedina crna ovca u stadu prepunom vukova.
Mislim da mi treba da se okrenemo sebi i da pogledamo sebe i svoje mogućnosti i da jednostavno, kako je još to davno Vuk Karadžić govorio Srbima, da svako uradi ono što je kadar, i mislim da će nam onda polako, postepeno biti bolje. Međutim, problem je u tome da u Beogradu ne može biti vedrije, odnosno ne može biti u čitavoj Srbiji vedrije dok živimo u ovako organizovanoj državi. Dobro večer, Ćirilica. Gost Ljuba Milanović. Ono što malo ljudi zna, znači sigurno malo ljudi zna, je da je Legija imao jednu tajnu operaciju. Da li je ta tajna operacija bila u dosluhu sa nekim iz vrha države ili ne, ja ne znam. Da li je to bila njegova inicijativa, i to ne znam. Ali znam sigurno da je imao jednu ideju, a to je da počisti, odnosno da likvidira sve viđenije kriminalci i kriminalne grupe u Srbiji. Njegova ideja je bila da to uradi uz pomoć, znači nije to nije mogao da uradi sam, on je to uradio uz pomoć i radio uz pomoć Zemunskog klana. Da li su oni to znali da rade u tom pravcu ili ne, ja ne znam, ali znam da je krajnji ishod bi bio da bi bili i oni likvidirani i da bi ostalo, Srbija bi ostala bez vodećih kriminalnih grupa. Šta je u međuvremenu? Gde je u međuvremenu nastao kušlus? Gde? Negde je došlo, da li je on izgubio poverenje države, da li je došlo do nekih, da li je tu bila situacija oko Haga, ne znam. Znači, negde je došlo do toga da je jednostavno on izgubio vezu sa državom i onda se jednostavno okrenuo u ovoj drugoj strani i onda je ta cela priča stala na pola. I onda je sve ono što je imalo neku, ajde da kažemo, perspektivu, pretvorilo se u jednu kriminalnu radnju, kriminalan niz. Čekaj, ti kao šef poskoka jesi znao za to? Za tu akciju? Si bio u toku? Ne, znao sam posle. Kad si već bio smenjen? Da. Da. Znao sam posle. Hoće to? A smenjen sam posle moje informacije o Slavku Ćuruviji. Znači, napisana informacija ko su, znači, vrlo jasno, ko je bio u logistici kad je ubijen Slavko Ćuruvija. Znači, neko je neposredni izvršac, ali ko je bio logistik. To su, po našim saznanjima, bila dvojica ljudi iz Crvenih beretki. I u nedelju sam ja imao razgovor sa Legijom, gde sam tražio da on u ponedeljak dovede svoje ljude na razgovor sa mnom. Taj razgovor se završio tako što on rekao da nisu, ja sam rekao da nije njegov da procenio da li oni jesu ili nisu, da ću to proceniti ja. To je bio razgovor oko 1, oko 3 sam ja pozvan u MUP sa obrazloženjem da sam uznemirio jedinicu, a u sledeći petak popodne u 18 časova ja sam dobio rešenje o premeštaju u odeljenje za strance u gradskom SUP-u. Znači, poskok nije rasformiran u klasičnom smislu da je rasformiran. Sklonjen sam ja kao neko koji je bio simbol svega onoga što neposlušnosti i nepokornosti. Prekinuo si priču kad si od Legije tražio da ti dovede osumnjičene za ubistvo Ćuruvije. Pa kako, eto, šta ima tu da se priča više, zna se kraj. Zna se kraj. Rešen Ćuruvija? Nije. Pre par, ajde, 2-3 meseca, nebitno. Ja sam u nekom intervju, neki novina dao intervju na tu temu, dao neko svoje viđenje, ko je, šta je, kako je to išlo. Pazite, nigde ja nisam tvrdio da smo mi rešili. Znači, mi smo data informacija.
I ono što se kasnije dešavalo pokazivalo da tu ima indicija na to. Meni je kroz novine tužilac, znači za organizovani kriminal u drugim novinama rekao da sve što je rekao Ljuba Milanović nije tačno. I ja prihvatam. Znači sve što sam ja rekao nije tačno, ali ako vi kažete da nije tačno, onda vi znate šta je tačno. Odnosno, ako znate da je to ovo što ja kažem netačno, da znate šta je tačno. 9 godina je prošlo. Dajte. Dajte rješenje. Šta je tu specifično? Rešili ste Ibarsku, rešili ste Stambolića, rešili ste pokušaj ubistva Vuka Draškovića, a niste rešili Ćuruviju. Isti modus, isti izvršioci. Isti naručioci. To je pitanje od milion dolara. Zašto? Pa zato. A šta ako nisu isti? Jer ako su isti izvršioci, isti modus, isti nalogodavci, pa što ne bi bilo rešeno? Šta ako je drugi nalogodavac, a isti izvršioci? Znači, to su profesionalci radili za različite ljude. Na šta sumnjaš? Ako kažem na šta sumnjam i ovo, niti je ova emisija da se završi, niti ćemo mi da poživimo dugo. Prema tome ima tu institucije koje se bave, to je samo jedno pitanje koje... Jesi nekad bojiš onoga što znaš? I kad ne pričaš? Pa gledajte, vi znate da ovo mi sad što pričamo, to je samo skidanje prašine sa... Kad su u Srbiji počeli da navijaju za kriminalce, a protiv policajaca? Pa, znači, je to neka nova moda ili je to odavno? Pa ne, gledajte, to je stara priča. Znači, svi sadašnji, bivši, živi, pokojni kriminalci su uvek bili na jednoj raskrsnici. I uvek su popularni od policajaca? Ne, oni, gledajte, uvek se lomilo. Ili će biti u životu kriminalci ili policajci. Znači, to je bila ta raskrsnica gde... Jesi ti bio nekad u toj dilemi? Ja nisam nikad bio u toj dilemi i ja sam voleo da budem. Znači, ja kroz svoje školovanje, kroz svoje odrastanje, sam uvek voleo da budem prisutan. Znao sam gde je granica, nikad je nisam prešao, ali sam uvek voleo da budem u blizini kriminalaca. Znači, da se ne lažem. Imponovalo je na neki način. Ne sad što sam ja znao šta ću biti još od malena, onda sam ja to upijao i koristio za neku svoju kasniju službu. A ranije je bilo normalno da policajci rade za policiju, za državu, našu za državnu bezbednost. Međutim, u poslednjoj deceniji se sve okrenulo na traške. Da su policajci počeli da rade za kriminalce. Kako se to desilo? Vi znate da ko je nama bio idol nekad kad smo mi bili u gimnaziji i kad smo studirali. Znači, bili su vam idoli lekari, inženjeri, advokati, sudije, tužioci. Ko sada omladini... Umeđu vremenu su oni postali socijalni slučaj. Apsolutno. I kako vi možete da bude jednom adolescentnu, da mu otac bude idol, ako nema da mu kupi patike? Znači, ja imam primjer svog dobrog prijatelja koji upravo se suočava sa takvim problemom. Znači, ali drugi je problem što klinci koji odrastaju u kriminalcima vide, ali vide jednu stranu medalje samo. Znači, oni vide dobar auto, novac, devojke, izlazi to. Ne vide drugu stranu života. Kad se upoznaju s njom, obično bude kasno. Obično bude kasno. E, tu je negde sistem zakazao u tom delu. Ali nikad ranije nisu kriminalci bili tako mitologizovani. Oni su postali vitezovi ulice, dok su policajci bili nužno zlo, odnosno saradnici tih vitezova. Pa nemojte ta vitezovi. Evo sad ćem ispričati priču. Vitezovi. Kakva je zapravo, kako on izgleda izbliza? Pa sviđa mi se pitanje.
Ja sam se nosio mišlju, možda ću nekad i napisati neku knjigu sa nekim pametnim od mene. I hteo sam, naslov knjige bi bio iza. A naslovna strana bi bila ovako, znači, jedan kriminalac, pola bi bilo sjaj, znači pištoj, lanac, ovo, onda vrata policijske stanice i njegov ulazak unutra. Znači, onda imate dve ličnosti, ovde gde je on pun sebe i imate nešto kad uđe tamo. Znači, to je ono zašto policiju mrze. Ja sam sebi to često postavio pitanje. Znate zašto smrze? Ja sam bio čovek koji je važio sve vidi, sve čuje, sve zna. I kao takav ne može da vas vole. Znate, kad vi znate nečije tajne, nečije slabosti, nečije poroke, sve ono što čovek hoće da sakrije, vi to znate. Ti si ih upoznao u sasvim drugčijem svetu. Većinu. Većinu. Možeš neke situacije... A evo sad ćemo. Da srušiš mitove koji postoje u Srbiji. Nekadašnji kriminalci su rasli u sasvim drugim okolnostima. Znači, oni su znali šta je policija, znali su šta je policaja, znali su šta su batine, znali su šta je pritvor, znali su šta je davljenje kesom, sve su znali. I oni su se tako ponašali. Znači, nijedan kriminalac nije voleo da mu nešto dodate, ono što nije uradio, i ta granica nikad nije smela da se pređe, niti ste smeli da ga slažete. Vi ste imali takozvani zemunski klan, koji je važio, znači, u posleratnoj istoriji kao jedan od najsvirepijih, kao jedna najmoćnija organizovana kriminalna grupa. Posle prvog šamara u policiji, oni su pričali kad je mamu za sisu ujeo. Znači, u žargonu, bukvalno sve. Krili su se pod astav. Svi ti kriminalci, takozvani, koji za sebe imaju po 30-40 ubistava. Zašto? Upravo zato što oni nisu rasli u sistemu kad je policija bila jaka. Oni su rasli u sistemu kad je za njega policajac vredeo 50 eura ili 100 eura. Ili kad je za njega policajac bio tamo u državnoj službi i on navodno radio za njega ili ovaj za njega, to je sad pitanje. Kriminalci su radili za policiju, radili su za sistem, radili su za državu. A sada u ovo vreme sistem, država i policajci rade za kriminalce. I to za vrlo malo. Znači, vama bi bilo... smešno i odvratno kad bi čuli za koliko je novca se prodaju ovo. Pošto košta policajac kada je plaća kriminal? Imate zemunski klan, imate policajca koji je radio u gradskom supu u trećem odeljenju. Pažim. Tako je. Znači, on u celoj toj priči, ako je dobio taj neki plac za koji se priča, koji koliko može da vredi i koliko može da vredi njegova informacija gde je on prodao saradnika policije koji je posle toga ubijen. Međutim, danas tužilaštvo čuti sada zbog toga. Znači, ja ne mogu da verujem. Znači, u izjavama ovih saradnika svedoka ili samo svedoka, nije ni bitno, vi imate decidnu izjavu gde on kaže da je na osnovu njihove informacije ubijen saradnik policije. Pod imenom i prezimenom. I ko je to rekao? Za koliko? Da li taj život, kakav god da je, vredi za jedan plac od pet ari? Zašto niko nije uspio da postane srpski Elliot Ness, iako svaka nova vlast kad se popne na scenu, obećava borbu protiv organizovanog kriminala? Kome treba Elliot Ness? Ja sam sa tom idejom i 5. oktobra se vratio, znači ja sam zatvorio svoju kancelariju, ušao sam onako, smatrao sam da je došla revolucija, znate, revolucija, ajde, svako treba da da neki svoj doprinos, ja ne mogu da dam doprinos u novcu ili u nauci, ja mogu da dam doprinos u onome što sam ceo život radio i što mislim da sam dobro radio. Šta si ti ponudio posle 5. oktobra? Pa ja sam imao razgovor sa Božom Prelevićem, koji je... Bio ko ministar posle 5. oktobra?
Da, koji je, eto, imao sam sreću da je to bio čovjek koji je prepoznao jednu dobru ideju, prepoznao u meni neko ko to može da iznese. On je imao snage, volje da to, da to progura na vladi i napravljen je taj famozni poskok, koji u stvari je skraćenica od poseban odred za borbu protiv organizovanog kriminala i korupcije. Znači, to je bio neki, i ja sam u to ušao stvarno verujući da je to tako i da ćemo mi tako. Znači, moja greška što ja nisam imao dobru percepciju koliko su unutar MUP-a, unutar državne bezbednosti, jake te struje kriminalne koje postoje, koje verovatno i dan danas još nisu iskorenjene u meri u kojoj treba da budu iskorenjene. Ti si mislio da će posle 5. oktobra organizovani kriminal biti iskorenjen u Srbiji? I da to više neće biti mafijaška država? Pa naravno. Pa ja sam u to verao. Ja sam da vi ne možete da uđete u nešto gde rizikujete život, gde rizikujete porodicu, gde žrtvujete zdravlje, sve što žrtvujete, a da ne verujete u ideju. Znači, baš sam verovao u to. Koliko ti je trebalo da shvatiš da je centar organizovanog kriminala zapravo u politici, a ne u pozadini? A čim nekog postavljate, s kim hoćete da manipulišete, svakom normalnom i malo iskusnijem čoveku, ne mora da bude policajac, nešto nije jasno. Eto, to mi je bio prvi signal gde sam ja video da nešto nije u redu. Ali šta je poskok uradio? Kad je došao Mihajlović za ministra, bila su tri prioriteta. Znači, Ibarska magistrala, Ćuruvija i Stambolić. Sad, kako ste otkrivao jedan po jedan slučaj? Pa ovako, znači... Šta se znao, kad si ti preuzeo poskok, o Ibarskom magistralu? Mi nismo imali ni jedan jedini podatak s kojim je raspolagalo, recimo, SPO ili... Znači, ništa. Oni su prethodno već izdavali knjige. Oni su imali... Mi nismo imali jedini, mi smo krenuli od nule. Znači, sticam okolnosti, ja sam bio zadužen za Ibarsku magistralu, Gagić Gvozden je bio zadužen za otmicu i kasnije, naravno, ubistvo Stambolića, i veliki policajac Karleuša je bio zadužen za slučaj Ćuruvija. Mi smo... Gde leži veličina? Veličina Ibarske magistrale leži u procesuiranju. Što je prvi put ono što se znalo. Znači, znalo se to i u DB-u, znalo se to i u SPO-u, znalo se to u tim krugovima. Mi smo uspeli da procesuiramo. Legija dovodi svog borca, Ramba Bujoševića, šef državne bezbednosti Goran Petrović obećava za porodicu lažne pasoše, odlazak u inostranstvo, pare, da oni priznaju zato da bi Sloba došao u naš zatvor. O čemu se radi? To se ne radi o rešavanju slučaja Ibarske magistrale. Dotični gospodin koji je tad predstavljao službu državne bezbednosti, kasnije bio, i njegov zamenik, eminentni, za sve ono što je bilo dobro urađeno, su išli trčali kod pokojnog premijera i kitili se tuđim perijem da su oni. Sve ono gde su imali problem, a problem im je bio Legija, jer su svi oni, znači, odgovorno tvrdim, stajali mirno pred Legijom, tada, znači, počev od ministra do načelnika jednog resora, pa preko načelnika drugog resora. Znači, svi su stajali mirno i tu nema laži, nema prevare. Znači, sve ono što je njima u tom slučaju smetalo, kad ih je on prozivao, za sve je bio odgovoran Ljuba Milanović. Znači, ne Poskok, ne MUP, ne neko drugi, nego Ljuba Milanović imenom i prezimenom. I onda je to vrlo opasno. Vi kad imate, kriminalci vrlo dobro znaju, znači znaju da li za vas stoji sistem ili za vas ne stoji sistem, da li vi radite kao pojedinac, da li vas podržava ili vas ne podržava. I tu je bila, to je ono gde je meni stavljena meta na leđa. Znači, razgovor... Ti si prvi proširio istragu i na Legiju.
Legija poziva načelnika resora Sretena Lukića i kažemo ovako, ko je taj Ljuba Milanović, kakav poskok? Hoćete ja da vas isprašim sve vas zajedno ili... Pa kaže, ne znam, on je kao za sebe, kaže, šta za sebe, si mu ti šef ili mu nisi šef? Pa kaže, ja sam mu nominalno šef, ali to je čovek van kontrole. Šta znači to, kaže, van kontrole? Ti možda ga kontrolišeš ili ne možeš? Ako ne možeš ti, jel mi to treba da završim? Na šta je moj načelnik odćutao, znači prećutno je dao zeleno svetlo da se oni... I održan je sastanak u Šilerovi, šta da se radi s tobom? Tako je, održan je sastanak sa mnom, ali to je već bilo kasnije, znači to je bilo posle Ibarske magistrale, održan je jedan sastanak gde je bio prisutan jedan advokat, gde su bili prisutni svi i gde je rečeno ovako. Ja predstavljam pretnju, ali predstavljam pretnju u smislu da ako niko iz njihovih redova ne progovori o konkretnim slučajeva, mislilo se konkretno na Stambolića i na Ćuruviju, da je to najviše istraga od mesec dana. Znači da u njima leži. I onda je Legija ustao i rekao, znači napravio procenu da meni direktno radi neko o glavi iz moje kuće, iz MUP-a, i da se od njih traži da oni obave prlja posao. I znači tvoje ubistvo narušeno u Šilerovi. Ne, naprotiv. Moje ubistvo je naručeno u kneza Miloša, a ovde je trebalo da bude izvršeno, ali sticajem okolnosti, da li zbog nekog kodeksa, da li zbog nekih moralnih stvari, ja to sada stvarno ne znam. Ja sam Legi postavio to pitanje na sudu kad sam ja svedočio i kad je on izlazio iz sudnice, znači to ima i u novinama taj članak, kad sam ja rekao, on je meni postavio neka pitanja na koje sam ja odgovorio i on izlazi i ja kažem, dobro, ja sam odgovorio na vaše pitanja, ste vi da odgovorite na moje pitanje. I on kaže, o čemu se radi, i ja mu postavim pitanje na tu temu. On kaže, vidi, ako se budemo sreli u nekim drugim okolnostima i na drugom mestu, ja ću ti ispričati celu priču. Sad to ko ne razume ne može ni da shvati, a ko razume shvatit će. Šta to zapravo znači? Pa to zapravo znači da će mi dati odgovor na pitanje ko je naručio i ko je bio taj ko je meni radio MUP-u o glavi i zašto je on, šta je to u njemu bilo da jednostavno ne uđe u tu zamku i ne odradi prlja posao za nekog drugog. Što su oni radili svaki dan? Što su oni radili svaki dan. Ali vi imate jedan kodeks ponašanja. Pa gledajte, eto. Znači, ja sam po njegovom naređenju sklonjen. Čekaj, ko je tebe smenio? Zemunski klan? Pa Zemunski... Čekaj, Zemunski klan je kadrirao u policiji. Jeste. Umesto policije... I postavljao i sklanjao. Umesto policija da goni kriminalca. U čemu? Ja to ništa ne razumem. Pa, ako vi ne razumete kao jedan od ljudi koji raspolaže sa najviše informacija, onda kako će to običan građanin... Znači, ovo će biti za njih... Ja se plašim da će ovo za njih biti nešto kao naučna fantastika. Pa nije naučna fantastika, to je u Srbiji ko dobar dan. Pa, da. E sad, konkretno u tvojom slučaju, kako to izgleda? U mom slučaju izgledalo ovako, vrlo prosto. Znači, Ibarska magistrala je završena, procesuirana i Legija je imao dogovor. Znači, Legija je imao dogovor da dovede izvršioca na sud. I imao je dogovor da će isti taj biti pušten za 6 meseci. Sa svim onim što se pričalo o pasošima, novcem i svim tim. To je prvi dogovor koji je prekršen. I to je bila cigla koja je izvučena iz piramide Legija, Šilerova, Nemanjina. Znači, tu počinje zrno razdora, koja posle kreće u nekim drugim sferama. Pošto ti radio, to je tvoj posao, Ibarska magistrala, koja je bila koncepcija Legije?
Legija je jedna specifična ličnost. Uzeti Legiju kao oličenje zla nije dobro, uzeti Legiju kao oličenje herojstva ili čojstva ili svega toga, ni to nije dobro. Znači, on je jedna kompleksna ličnost, on sam. Kompleksna je situacija u kojoj se našao. Tako da bi bilo nefer pričati o njemu samo u jednom segmentu. Bilo dobrom, bilo lošem. Daj ti realnu sliku. Evo realna slika. Znači, vi se sećate da je ministar policije Legiju nazivao gospodin Legija. Je li tako? Sećam. Pisalo u novinu. Kad je Legija uhapšen, Legija je bio kriminalac. Je li tako? Više nigde nije bilo gospodin Legija, nego kriminalac. Dok je gospodin Legija bio gospodin Legija, i dok su svi ti koji su goslovljavali gospodine stajali mirno, Ljuba Milanović je tog Legiju išao da hapsi njega i njegove ljude. E, kad je Legija postao kriminalac, onda sam ja došao na suđenje i kad sam završio svoje izlaganje, koje se odnosilo samo na određeni deo, onaj koji smo mi radili, ja sam smatrao za shodno da moram da kažem, takav sam po prirodi. Sudiju, ja kažem, znate šta, meni smeta jedna stvar u celom ovom procesu. Kaže, šta vam smeta? Pa smeta mi, rekao, upravo to što su neki koji su ga dojuče zvali gospodine, sad ga zovu kriminalce. Ja koji sam ga jedini tad hapsio i koji sam bio izložen, zna se čemu i na koji način, ja i moja porodica, meni sada to smeta. Meni sada to smeta. Ja sam bio prisutan u kancelariji generala kad je zvao dotični gospodin Legija i kad je ovaj stavio mirno i pričao s njim, stavio mirno telefon. I kako taj meni može da bude onda starešina ili kako ja da u njemu vidim načelnika resora ili već. Znači, vi imate pitbula koji je spreman za borbu i koji učestvu u borbama i vi živite od njega, uzimate novac od opkrata. I svi navijaju za njega. Svi lepo žive od njega, super sve. Diče se njegovim pobedama i tako. Sutradan se donese se zakon ili već taj pas ne bude dobar, nije ni bitno, ali donese se zakon, nema više borbi i šta se radi s tim psom? Isti taj uzme tog psa i pušta ga sa lanca, taj pas odlazi u park gde se nalaze deca, gde se nalaze pudlice i takav kakav i on nastavlja da se bavi onim čime se bavio. I svi upiru prstom u pitbula. Malo ko je upro prstom u onome koga je napravio, zašto ga je napravio i zašto ga je pustio. Kad se bude odgovorilo na to pitanje, onda ćete imati jasnu sliku onoga što se dešava. Ono što, znači, za sada sam ja rekao, niti ga branimo, niti ga napadamo. On je to radio u ime države i smatrao je, i oni koji su ga poslali i koji su mu rekli da to radi, su mu govorili da je to u interesu odbrane naroda, države, da su to viteška dela. Umeđu vremenu su to postala kriminalna dela. U roku od nekoliko godina. Pa vi znate kako u politici ide. Danas što je belo, belo sutra, to belo postaje crno. Tako je bilo i u toj situaciji. Oni su nastavili da funkcionišu tako što je Karleuša postao zamenik načelnika. Ratko, kako se zove, iz Subotice što je doveden. Radovan Knežević. E sad, vi znate. Zna se ko je doveo Radovana Kneževića, a zna se po čim sam ja naređenju sklonjen. Ja ništa ne znam. Ni u jednoj, gledajte, znači ni u jednoj jedinoj... Čekaj, Zemunski klan je smenio tebe... A postavio Kneževića. Pa dobro, i red je bio ko vlada tom zemljom nego Zemunski klan. Pa naravno, pa dobro. Čekaj, koji si ti neki veliki policajac, nisi znao ko vlada tom zemljom? Pa nisam ja, ko kaže da sam ja veliki policajac, ja sam običan... Čekaj, evo reći, elementarnu stvar nisi znao, bio si šef... Previd? Evo, nisi znao da tom zemljom vlada Zemunski klan. Previd? Ne, pa sad ću da vam kažem, vrlo prosto.
Vrlo prosto, znači postoji svedok, postoji čovjek koji je bio sa mnom kad sam otišao kod Gorana Petrovića. I pitan ga, lepo ti si načelnik resora, znajući ko, kako to funkcioniše, nisam ja pao, nisam ja rastu u saksi. Ja mu kajem, kaži mi lepo, ja neću da se bavim onima ko krade bicikle i golfove. Ćemo se bavim organizovani kriminal, zna se ko je vrh. Da li vi držite pod vašim patronatom toga i toga? On kaže, ja nikad nisam čuo za njih. Kajem, odlično. Možda kaže sad ta imena. Kad si već rekao Goranu, možeš i... Pa ne, pa zna se, znači, Dušan Spasojević, da ne ponavljamo priču. Otvoren je lov na njih, nemamo, neće biti sukoba interesa. Velika zabluda, greška, naivnost, kako hoćete. Kako policajac da radi i da hapsi kriminalce kad su oni najbolji prijatelji ministara, predsjednika, načelnika službe, upravo o to. Čemu se radi? Pa upravo to. Kad će u Srbiji to da se promeni? Pa ja imam snage još za jedan udarac. Da li će do njega doći ili ne? Dobro, ali recimo, ti razgovaraš sa načelnikom. Ja razgovaram, postavljen je načelnik resora, Sreten Lukić. Ja smatram, vjerujem u njega. I dolazim i donosim mu začetke te bele knjige, famozne. Gde stoji šrafirano ko je šta u Srbiji? Ko se s čime bavi? Ista ta knjiga popodne završava u Kotobanji. Da je kod Legije, možda je kod Dušana, nebitna. Znači ta knjiga je o čemu u toku pričamo, iste večeri stigla na sve važne adrese u Srbiji. I ko je to napisao? Pa Ljubo Milanović. Nigde nije rečeno, to je do toga došla poskoko. Ne, Ljuba Milanović. I o čemu vi dalje pričate? I jel se javljaju tebe? Pa javljaju se. Šta kaže? Javljaju se. Dolazi čovek koji mi to predočava. Ja ne verujem u priču dok mi nije rekao kako izgledaju korice te knjige i ja onda jednostavno... Eto, i dan danas ne mogu to sebi da... Nemam reči ni tada kako sam se osjećao, ni sada. I ja sam rekao tada, znači to svi znaju u MUP-u. Ja sam tada rekao Sretenu Lukiću, napustit ću policiju tebe kad budem uhapsio. Tebe kad budem uhapsio, onda ću napustiti policiju. Mislite da me nekad pozvao negde da kaže, jeli šta ti, jer ja sam sklonjen, znači od onog maltene najvišeg sam spušten najniže. Znači, mislite da me nekad pozvao ili rekao šta ti pričaš, kako koga ćeš ti da hapsiš? Nikad, nikad.